Pozdrav, nastavljamo sa programiranjem naše igrice. U prethodnom videu smo započeli glavnu petlju naše igrice i do kraja videa sve ono što budemo programirali u video igrici će biti unutar naše petlje video igrice. Dokle god se bude igrala igrica, dotle će ta petlja biti aktivna. Kada završimo sa igricom iz nekog razloga, onda i program izlazi iz te petlje. Mi smo počeli da ovde obrađujemo neke događaje, da osluškujemo koji taster na tastaturi se pritisne ili šta, da li se klikne nešto mišem. Prvi događaj koji smo obradili je da u slučaju da pritisnemo na ovo dugme za zatvaranje naše aplikacije, da nam se aplikacija zatvori. I nije uspelo da se zatvori zato što nisam napisao još jedan mali delić koda koji ćemo sada da napišemo, ali taj delić koda mora da se napiše van naše petlje videoigrice while. Znači, van te petlje, dakle mi ćemo se vratiti skroz ovako nazad kao znak da smo van petlje jer unutar petlje je ovako nazubljen kod, pa unutar ove for petlje takođe dodatno nazubljen, unutar ifa još dodatno nazubljen kod. Ako hoćemo da izađemo iz while petlje, vratimo se bukvalno na istu vertikalu i da ukucamo naš kod. Kod koji želimo da ukucamo je pygamequit kao oznaka za naredba za izlazak iz naše igrice i sada ovo je sve dakle u while petlji i u njoj ćemo raditi do kraja, a ovo je van while petlje pygame.quit. Da pokrenemo program da vidimo da li će sada raditi. Dakle, miš je nevidljiv unutar naše aplikacije i da probamo da zatvorimo aplikaciju. Uspešno smo zatvorili aplikaciju. Sada ćemo se vratiti unutar naše petlje i krenuti da obrađujemo nove događaje u našoj petlji. Dakle, obradili smo događaj za to da se klikne na aplikaciju, da se izađe iz nje, ali možemo iz igrice da izađemo i pomoću recimo dugmeta na tastaturi Escape. Pa ćemo da napišemo sada i program da bude, gledajte, da bude nazubljen, samo da bude unutar while petlje. Dakle, samo ovako jedno nazubljenje od početka. Ostaje ovde jedan red da ostavimo. Dakle, da bude nazubljeno isto kao i for, da bude u istoj toj vertikali. I onda postavljamo pitanje da li je kliknut taster, znači if kliknut taster, to je ova naša promenljiva koja prihvata da li je gleda da li je pritisnut neki taster. Dakle, postavljam pitanje da li je kliknut taster i otvaramo srednje zagrade i unutar njih stavljamo vrednost onog tastera koja bi trebala da bude pritisnut. Taj taster će biti nama recimo escape na tastaturi. Dakle, to je ono dugme koje je skroz gore i skroz levo na tastaturi. Postavljamo pitanje da li je kliknut taster pygame escape. Dakle, da li smo pritisnuli escape. Dakle, postavljamo pitanje da li je možda kliknut taster escape. To se ovako kuci if kliknut taster u srednjim zagradama pygame.k-escape. Onda radimo nešto, stavimo ovde dve tačkice i opet kažemo da će nam izlaz iz igrice biti jednak true, odnosno biti jednak tačnom, što znači da ćemo izaći iz naše video igrice i ne samo ako kliknemo na ovo x-ić u našoj igrici, nego i ako pritisnemo na tastaturu escape. Hajde to da isprobamo. Evo nas u igrici, za sada još nemamo ništa. Ako kliknem na tipku escape, izlazimo iz igrice. Dobro. Sada, pored toga što želimo da
opratimo događaje za izlazak iz naše igrice, malo je potrebno i da se govori i da se isprogramira prihvatanje nekih drugih podataka sa tastature. Recimo, ako se pritisne neki taster, recimo s obzirom da mi igramo igricu tenis, imat ćemo dva igrača i možemo da definišemo da će jednom igraču, recimo ovom desnom, da će on na tastaturi koristiti strelice gore i dole, a da će ovaj igrač koristiti, recimo, za igru da ide gore i dole, tipke na tastaturi, recimo da uzmemo duplo V i S. Pa možemo prvo da opradimo ovog levog igrača, recimo sa duplo V kad klikne na tastaturi da ide naviše, a kad klikne slovo S da ide naviše. Dakle, ako napravimo malo mesta da bude isto uvučeno kao if i for, i kažemo if event.type jednako, pygame.keyDown. Sad ovo jednako, to vam je isto kao znak jednakosti u matematici, ali ovako unutar if-ova kada se postavljaju pitanja i unutar petlji kao što je for, se piše kao jednako. Dakle, unutar ovako dela gde se definiše for petlja, ne unutar tela petlja. Ovde recimo unutar tela if imamo potrebu da iskoristimo jednako i onda pišemo jednako, ali u telu našeg ifa koristimo ovako običnu jednakost. Tako i ovde, ako bismo imali u foru ovde negde, bismo koristili dva puta jednako, ali u toj petlji ovako van koristimo obično jednako. Da označi jednakost. Postavljamo sad pitanje da li je pritisnuta neka tipka na tastaturi. Ovo je, tako da kažem, drugi način na koji mi radimo događaje sa prihvatanje događaja da li je neko kliknuo na neki taster. Vi možete da ih obradite i ovako, ali ja ću obraditi ovo na malo drugčiji način, da ako vidite negde, pošto dva načina su aktuelne, možda čak i više od ta dva, ali ova dva sam najčešće viđao, pa da opravdim ova dva načina da se ne zbunite ako vidite neki sličan kod tu, mada gledano ovako sa strane ne bi trebalo da vas plaši gotovo ogromna količina ovog programskog koda koji možda sad više manje ne razumete baš dobro, zato što ćete u većini video igara koje budete programirali bukvalno ovo što sada napišemo, koristit ćete bukvalno copy-paste ovoga, samo ćete možda prepravljati neke sitnice, recimo da ne prihvatate da na tastaturi da se pritisne recimo duplo V da igrač ide naviše ili S da ide naniže, nego neka druga slova, recimo A i Y ili tako nešto, sad zavisi kako vam odgovara. Dakle, menjat ćete samo te neke sitnice. Pa da krenemo sa ovim, postavljamo pitanje da li je pritisnuta tipka neka na tastaturi, i ako je pritisnuta, onda postavljamo pitanje da li je to što je pritisnuto zapravo jednako našem tasteru duplo V. Znači, ovde postavljamo pitanje da li je neka tipka na tastaturi pritisnuta, onda pokupimo vrednost te tipke, postavimo pitanje da li je ona jednaka duplom V. Znači, to duplo V bi nam činilo da kad pritisnemo mi duplo V, da nam ovaj prvi štap ide ovako naviše. A posle kada pritisnemo S, taj štap bi trebalo da ide naviše. Znači, postavljamo pitanje da li je pritisnuta ta tipka, i ako bude pritisnuta ta tipka, onda ćemo menjati koordinate toj našoj pločići. Menjat ćemo Y koordinate. Kako ćemo menjati? Dobro. Menjat ćemo tako što će se smanjivati naša koordinata Y. Dakle, ovde je po Y koordinata 0, a na dnu je dole 480. Dakle, kada
bude išao ovako najviše, naša pločica njena y koordinata će se smanjivati. I mi možemo da ostavimo neku koordinatu za smanjivanje. Dakle, pločica 1y koordinata će biti ista ta koordinata. Dakle, pločica 1y koordinata, pa manje recimo 7. Vi možete ostaviti neki drugi broj. Ja nisam nešto testirao, isprobavao, možete da se bavite tim malo testiranjem. Stavite neki drugi broj da vam to ide prži ili spoje. Sada da postavimo drugo pitanje, da li je možda naš taj taster koji smo pritisnuli jednak pygame.s. Znači, da li smo mi možda pritisnuli taster S, ako pritisnemo taster S, onda nam ova pločica ide naniže, odnosno vrednost koordinate y se povećava. Pa ja ću samo da iskopiram ovaj deo koda, da ga ne kucam ovde, mada savjetujem vam da vi iskucate ovaj deo koda kako bi vam ušao onako u prste, jer čim kucate što više i više koda, onda što više i više učite. Trudite se da što manje ovako za početak radite copy-paste koda, jer možete da više naučite kada ručno ukucavate što više koda umjesto samo da ga kopirate. I sada smo obradili događaje da ova pločica ide gore i dole, da se koordinate njene povećava y, znači ako ide gore y koordinata se smanjuje za 7 piksela, a ako idemo dole y koordinata se povećava za 7 piksela, dakle pločica jednako ili pločica plus 7 ili pločica minus 7. Ajde sada da obradimo i događaje za recimo strelicu naviše na tastaturi. Key up bi bila taj naziv, dakle strelica naviše na tastaturi. To bi sada značilo da ako kliknemo tu strelicu naviše, da bi ova druga pločica išla naviše. I ona bi išla tako što bi se y koordinata smanjivala, ja sam stavio da se smanjuje za broj 7. Dakle, bilo bi, ajde da kucamo kod pločica 2, njena y koordinata bi se smanjivala za 7. A ako bismo išli, ako bi neko pritisnuo na tastaturi strelicu naniže, strelicu dole, onda bi pločica 2, njena y koordinata, bi se povećala za 7 piksela. Tako. Dobro. Zapamtimo. Dakle, ovo posljednje sam veoma brzo iskucao. Kažemo, ako pritiskamo strelicu naniže, onda to uslovljava da drugom igraču da se ova pločica u jedinici vremena za ovako 7 piksela spušta naniže. To bi bilo to u ovom videu. Vidimo u sledećem videu. Hvala na pažnji.